Ko si gaza svima? Trebalo si flašu da doneseš, be, sedi. Pa nema veze, molim, ako je stačićom. Ajde, sreća ti rođendan. Čekaj. Evo sad baš gledam u novine, pa to tebi danas rođendan. Meni je rođendan. Pa sreća ti rođendan. Diveli. Koji neće da pitamo? Nemoj da me pitaš. Dame se ne pita za godinu. Što dame, bre, nisi ti dama, daj ma veze. Šalim se ja sad. I rešio sam da ti da proslavimo rođendan. Isto kao što je bilo za mene, sve. Znači, ove konobarice gole, idi, malo striptiz, malo idi mi dalje, a? Može. I sve, ko što treba. Spremam se da ti kupim poklon, da ti kupim biciklu. Neću biciklu. Nebe veliku biciklu za velike ljude. Neću biciklu, nisam ja mali desak. Pa da vodim biciklu, sad za mjesec. Da ne ideš peške, brate, biciklu? Neću biciklu, ne želim biciklu, hoću pusku. Šta bre hoćeš? Hoću pusku da mi kupi i da pucamo okolo po komsilu. Pušku da... Ne može puška, brate, ne može, brate. To nema da se igraš, to treba dozvola odobrenje su, ne može. Ako nećeš biciklu, evo, mogu ti kupim, na primjer, roleri. Roleri, be to gledaš ove, to lepo kad se podaš pored plažu pa se voziš. Kao ideš peške, a u stvari se voziš na točkići pored plažu, tamo ima ove lepe što nose one biciklističke pantalone i one isto se voze za novi. Ti tu možeš da se uhvatiš za biciklističke pantalone i da te vuku, to je super, šta? Ti si kažem, nemoj se ljudi, ne želim rolere, brate. Ne želim rolere, neću biciklu, neću nisam na skici. Hoću da imam svoju pusku sa patrone i da pusam. Može i redenik da ima, ne mora patrone da budu. Mislim, normalno. Gde bre pušku da ti kupi, bre? Ti si ovako opasnost po sebi i po okolinu. Jer ubiješ nekog da robiješ, bre, budala da. Ne daj Bože mene. Hajde ti kupim, evo, album od Seko Aleksića. Najnoviji CD-i. Slušaš Seko Aleksić, tu nema ništa opasno i postaneš bokser, treniraš malo. Slušaj, ja volim Seko Aleksić, ovako bozamio, kao žensko i to. Ali ne želim Seko Aleksić, ne želim diskovi i to. Hoću pusku. Kupi mi pusku za rođendan jednom u životu. Ne može puška. Jer ti jasno da ne može puška. I nemoj da me nerviraš. Izaberi, hoćeš i biciklu, hoćeš i roleri, hoćeš i Seko Aleksić. Ne, brate, Seko Aleksić, nego CD, Seko Aleksić, slušaš muziku, budeš bokser, šta te fali? I da kao, ko je glavni ovde, bre? Pa ti si glavni. Ali kad bi ja imao pusku, su krenula situacija. Zovem neki teror u kafanu. Nabusim se onaj sa sacmu.